Zahvaljujući ironičnom obrtu koji samo može živo da donese, Evgenij Onjegin je došao u istu situaciju u kojoj je bila Tatjana nekoliko godina pre toga. Poslao je pismo Tatjani u želji da joj otkrije svoju ljubav i da joj kaže da on više ne može bez nje. Zapravo, sada će Tatjana imati jedan veoma sličan odgovor kao što je Onjegin imao nekoliko godina pre toga. Međutim, taj njen odgovor neće biti motivisan, da tako kažemo, istim razlozima. I evo šta kaže Puškin o tome. Ko ne bi bio sad u stanju da odgonetne tugu njenu i da prepozna jadnu Tanju u knjeginji u ovom trenu? Pun sažaljenja i pun jada, njoj Onjegin pred noge pada, a ona drhti setna bleda i Onjegina nemo gleda. Dakle, ovo je njihov susret posle Onjeginovog pisma. Bez čuđenja, bez svakog gneva, sve shvata. Izraz koji moli, prekorni pogled prepun boli, devojka skromna koja sneva s negdašnjim srcem živih čula, u njoj je opet vaskrsnula. Dakle, to pismo je u njoj vaskrslo onu staru Tanju, ne knjeginju, ne hladnu aristokratkinju koja je, da tako kažem, u centru pogleda i pažnje ruskog društva, nego onu devojku sa sela. On kleči pred njom, leži, a ona ga ne podiže, kaže ne podiže ga, ona ćuti, očiju s njega još ne skida. Premrlu ruku nežne puti od žudnih usta ne otkida. O čemu Tanja misli sada? Tišina dugo, dugo vlada. I tiho najzad ona veli. I evo njenog odgovora. Sad ustanite, ma šta hteli, ja hoću da se razumemo. Da li pamtite još vrt kraj sela gde sam se nekad s vama srela i slušala pred vama nemo sve pridike i opomene? Danas je, evo, red i na mene. Mlađe i možda lepša, ja sam bila u bednom selu našem i volela vas. I šta? Šta sam našla u hladnom srcu vašem? Odgovor beše strogo sama. Ne, novi nisu bili vama, devojke čedne, ljubav jadi. I sada, Bože, krv se hladi, kada se usnu setim tamnom, pogleda ono hladnog glasa. Al ne krivim vas, toga časa postupili ste časno sa mnom. I spasni me od mnogih zala, svom dušom vam na tome hvala. U pustinji daleko sama, van taština i dvorske svite, nimalo se ne sviđa hvama. Pa što me sada progonite? Što sada vašu pažnju skrećem? Da li zato što se sada krećem u višem društvu, što ga primam, što ugled i bogatstvo imam? Da li što nas dvor sad pazi tako, je ranjavan je muž u boju? I što bi sad sramotu moju primetili u društvu lako i mogla bi u toj sredini sa blažnjim ugled da vam čini. Dakle, prvo ono što ona ističe kao razlog jeste sumnja u njegovu ljubav. Ona misli da ono društveno ogledalo o kome smo već govorili jeste prevagnulo kod Onjegina. On nju nije voleo kao jednu iskrenu devojku sa sela, a sada kada je knjeginja, on nju voli. I prosto ona se pita da li su te emocije prave. Ja plačem, ako Tanju jadnu vi niste još zaboravili, uz gnev i vašu jetkost hladnu, meni bi dani draži bili. U mojoj, kad bi bilo vlasti od ove vaše sramne strasti i pisma onog što ste slali, nekad ste barem poštovali u meni mladost punu snova i štedeli ste srce vrelo. A šta je sada vas dovelo pred moje noge? Raskoš ova. Zar s vašim srcem, s vašom časti da robujete sitnoj strasti? I ona ga ovde prekoreva jer potpuno otkriva u njemu nemogućnost da pronikne u dubinu, jer oni sada vidi samo površne stvari. Sva raskoš ta je Onjegine pozlata mog života mučnog, jer čemu sve te svetkovine i uspesi kod sveta hučnog? Dala bih rado odmah sada sve, sve te krpe, maskarada, sav ovaj blesak, dim i sjaj, za svoje knjige, divlji gaj, za boravište naše bedno, za mesta gde sam kraj svog sela vas, Onjegine, nekad srela, i za to groblje neugledno gde stoji krst i senka grana nad grobom gde je moja nana. Dakle, Tanja koja je doživjela bogatstvo i uspeh, shvata da smisao života ne može biti u tim spoljašnjim stvarima. Ona kaže da je sve to pozlata njenog jadnog života i da bi sve to vrlo rado zamenila za nešto što je mnogo prostije, što je mnogo jednostavnije, ali što ispunjava čoveka. I mi ovde zapravo vidimo jedan simptom koji dan danas postoji, a to je razlika između onoga što jeste i onoga što se vidi.
Vrlo često današnji savremeni čovek misli da je smisao života u materijalnom, u pribavljanju bogatstva. Ali celokupna književnost, evo primjera u Evgeniju Onjeginu, jeli, i same Tanjine, od samom Tanjinu odgovora Onjeginu, koja kaže u stvari da je ta raskoš ne može ispuniti čovekovu dušu i da bi ona rado menjala. Ona se ovde čak i razočarava u samog Onjegina, jer kaže da je, da on nju ne voli, već pada na tu raskoš kojom je zaslepljen. I konačni odgovor mu daje, i vrlo iskren, na samom kraju kaže: a moguća je sreća bila, no udes moj je rešen sada, a možda i ja, što bih krila, nepažljivo postupih tada. Zaklinjala me mati jadna, a spremna beše duša hladna, na svaku novu volju neba, udala sam se. Sada treba da odete, jer ja vas molim, u srcu vašem pored strasti ponosa ima časti. Zašto da krijem, još vas volim, ali drugom ja sam poverena i ostaću mu verna žena. Tatjana ovde vrlo hrabro otkriva svoju ljubav Onjeginu, otkriva da ga nije prebolela, ali takođe poštuje svoj brak i kaže da nikako ne bi izneverila principe, da nikako ne bi izneverila poverenje koje njen muž ima u njoj. Iako to poverenje nije potpuno, jer ona očigledno ne voli svog muža, nego voli Onjegina, ipak će ostati, da tako kažemo, odgovorna i poštovaće svoj brak. Ona vrlo, vrlo tu racionalno prihvata i patnju. Spremna je da pati zbog toga, iako živi život sa onim koga ne voli. A njena ljubav prema Onjeginu takođe, iako se delimično razočarava u njega, ne prestaje. I zapravo u ovom romanu u stihovima mi možemo otkriti mnoge poruke koje su veoma aktuelne i danas. Ne samo o ljubavi, o idealizaciji, o lažnoj i pravoj ljubavi, o zaljubljivanju, nego prosto i o društvenom ogledalu, o upoznanju sebe i drugog i osjećaju sopstvene vrednosti. Inače, u ovom romanu takođe se vrlo često ističe taj odnos između Puškina i Onjegina. Mi znamo da kod Bajrona postoji skoro poistovećivanje između autora dela i glavnog junaka. Međutim, ovde se Puškin ponaša kao narator. On jednostavno komentariše svoje likove, subjektivan je, ne krije svoje osjećanja. Sa druge strane, i sam postaje junak. On kaže: kao on i ja tad zbacih breme zakona svetskih i taštine i s njim se združih u to vreme, dakle govori Puškin o Onjeginu, jer zavoleh mosobine, maštanju sklonost nehotiču, nastranost retku ničem sličnu, i um zajedljiv, brz i hladan, ja ogorčenom setom sladan. Obojica smo u to doba poznali igru strasti jasno, u oba srca žar je zgasno, obojicu je srela zloba, fortune slepe i zlog sveta na samom jutru naših leta. A onda daje, jeli, prvo daje sličnosti između njih, a onda daje razlike. Ljubavi, selo, cveće, polje, lenjosti, ja sam vama odan. Hoću da istaknem što bolje da Onjeginu nisam srodan, da ne bi čitalac poneki ili izdavač kakav preki, klevete ili laži koje je sravnjavao ovde crte moje i tvrdi u krugu višem svoj portret da sam ovde dao, ko gordi Bajron što je znao, kao da ne mogu da pišem o nekom drugom po potrebi, već jedino o samom sebi. Namjerno sam pročitao ove stihove da biste videli kakva je sama nota ovog romana u stihovima i kakav je odnos samog Puškina prema njegovim likovima. Roman u stihovima, Evgenij Onjegin, izvršio je veliki uticaj na ruski klasični roman. Ruski klasični roman koji se pojavio u drugoj polovini 19. veka postaće vodeći u svetskoj književnosti. Glavni predstavnici su Tolstoj, Dostojevski, kao što znamo. Ali upravo pokazivanje objektivnih okolnosti, epsko zahvatanje na neki način sveta i uranjanje u nešto lično, intimno, da tako kažemo, tu lirsku dimenziju ponuditi u romanu, to je upravo uradio Puškin, a upravo će to postati jedan manir u klasičnom ruskom romanu. Tako da je Puškin izvršio zaista uticaj na ruske pise druge polovine 19. veka, koji će zauzeti vodeće mesto u svetskoj književnosti. Roman u stihovima,
Evgenij Onjegin zaista je delo neprevaziđene vrednosti, zaista je delo koje vredi pročitati. Kao što je Onjegin sebe posmatrao površno i da tako kažemo ceo ovaj svet gledao samo sa spoljašnje strane, zahvaljujući tom društvenom ogledalu, on nije bio u stanju da usreći sebe i da upozna Tatjanu i da ostvari tu ljubav. Zato, ukoliko, kada god pristupate stvarima i kada pristupate na kraju krajeva i čitanju ovog dela, treba se truditi da se izbjegnu samo spoljašnji pogledi. Dakle, prilikom čitanja Evgenija Onjegina, potrudite se da dublje proniknete u same postupke likova, u njihove razloge za određeno delo, za određeno delovanje, i pokušajte da pitanja koja su stavljena u žižu ovoga dela, koja jesu univerzalna i koja govore o ljudskoj prirodi, koja govore o međuljudskim odnosima, dakle pokušajte da razmislite o tim pitanjima i da sami sebi odgovorite, jer će ti odgovori predstavljati određenu vrstu putokaza ne samo u analizi književnog dela, nego i u analizi našeg sopstvenog života i življenja.